Onda se dogodilo to da su nam ljudi treba da znaju, dakle da nam je kompletan sistem ispao, zato što u EPS-u nisu vodili računa o tome koliko ugalj može da bude mokar i koliko blato može da ošteti svih šest blokova u tentu, zato Obrenovac jedno vreme nije imao grejanja, jer je vezan direktno na tent, ali zato smo mi uvozili enormne količine električne energije i srećom pa smo se brzo snašli i srećom pa je naš transmisioni sistem sve izdržao, koji je morao da bi mogao da izdrži da spušta napon do 5% i da bi mogao sve da izdrži da bi 99% Srbije imalo struju. Brzo se reagovalo i finansijskim i dobro smo taj posao uradili, ali je svakako finansijska šteta za Srbiju ogromna. Ono o čemu se u elektroprivredi priča, posebno se priča od strane starijih inženjera, ljudi koji su ceo život proveli u energetici i zamolili su me da vam prvom prilikom prenesem sledeće. U 21. veku njihov stav, ja to mogu i na pismo, oni svi žele da se potpišu i da to stave ispred vas, u 21. veku ne treba bežati od nuklearnih elektrana. Precizirali su da danas postoje male modularne nuklearne elektrane, kontejnerskog tipa, četvrte generacije. Nivo bezbednosti maksimalan, nema nuklearnog otpada. One se izrađuju od 220 do 300 megavata, mislim, ali ne bih da pogrešim, da postoje i od 470. Onda se dogodilo to da su nam ljudi treba da znaju, dakle da nam je kompletan sistem ispao, zato što u EPS-u nisu vodili računa o tome koliko ugalj može da bude mokar i koliko blato može da ošteti svih šest blokova u tentu. Zato Obrenovac jedno vreme nije imao grejanja, jer je vezan direktno na tent, ali zato smo mi uvozili enormne količine električne energije i srećom pa smo se brzo snašli i srećom pa je naš transmisioni sistem sve izdržao, koji je morao da bi mogao da izdrži da spušta napon do 5% i da bi mogao sve da izdrži da bi 99% Srbije imalo struju. Brzo se reagovalo i finansijskim i dobro smo taj posao uradili, ali je svakako finansijska šteta za Srbiju ogromna.